stari dom, sad treba novi temelj. Čini se teško, al što je to za nas? Naša obitelj i dalje puna zvijezda, blistaju svi i svoje mjesto traži svak. Ali vaših zvijezda sjaj neće sad potamnjeti. I ovo nije kraj, jer odvažni ste svi. Kako iskreno sad žalim ja, što obuzeo me je strah. To čudo naš je spas, al nije izvan vas. To čudo to ste vi, ne vaš dar, baš vi. To čudo to ste vi, to ste vi, to ste vi. A znači spomenut ćemo sad Brunu. Le Brunu. Da, treba svašta reći o tom Bruni. Prvo ja, okej, pa oprosti zbog venčanja, to je bilo iz neznanja. Ma htio sam ozbiljno, trema da bude ti manja. I još ovo moraš znat da te tvoj voli brat. Pusti grom, pusti mraz, pusti snijeg, pusti led, pusti sve. Pa što ja uvijek kažem, gle, još ipak dugujem vam neke isprike. Hej, sad je bitno da si tu za dne. Ali s nama si sad. Ma pusti više taj jad. I što god da još bude obitelj, to smo mi. Jer ja svaki dan sam njega čula mumljati. Što je tu? Cijeli naš grad. Svi zajedno, svi zajedno. Hvala, hrlimo, hvala, hrlimo. Svi stižu vam i pomoć nude za dobre ljude. To se spas. Srcem, svi sad smo svi jedan tim, snažna si. Kakav plačljivo sva. Može slaba sama, za više mudra. Daj da vidim, je li zemlja tvrda. Pa daj! A razbilja kad će biti znak. Za let je to zrak ubi. Je naše zvijezde sjaj. Sad sve je jasni. I raste mali raj. Nam će jer smo ponosni mi. Pa šista je ti. Tužan si. Ja nisam srce dao još. Pa to se može riješiti. Poznaješ Dolores? Okej, okay, dalje ću ja, pa preglasan si. I voliš svoju mamu, za nju brineš ti. I sklon si poeziji, bez nje ne možeš spavati. A ja nadam se šansi, pa daj me napokon primjeti. Dolores, vidim te. A ja tebe čujem. Do! Za sve vas, za sve vas. Udaj se za mene. Polako! Za sve vas, za sve vas. Gle, naš dom na temeljima novim. Nije bez greške. Nismo ni mi. Istina. Još jedna stvar i to te sada molim. Što? Treba nam kvaka. Za tebe stvorena. Mi vidimo tvoj sjaj i tvoje zvijezde plan. U sebe pogledaj, jer ti si naš dar, otvori nam. Pogledaj me. Abri los ojos. Što vidiš tu? Vidim sebe. Sebe svu.